Kako ovaj, kakvi ste odnosima vas dvoje? Jeste se videli, ma, družili? Ma dobro, šta? Kristine, kako ti? Ovo je bivši reality prijatelj. Da, ovaj, samo da kažem. Znači, niko od mojih gosti u večeras se njih nisu znali da će ovaj Kristijan da dođe. Kristijan takođe nije znao. Ja nisam znao ko će da dođe. Nije imao pojma. Uglavnom, ovo je sve moje maslo i nadam se da vam ne smeta. Ne, jer... ja sam se, mislim, meni barem... Okay, ja je rada čoveka, ne znam lično, ali ovaj, baš sam se prijetno iznenadila ovde da pipneš. Malo. Izvim. Boga mi ne da lupa. Koliko se niste videli ovaj, vas dvoje? 4 godine. 4,5 godine. 4-5 godina je prošlo. Toliko. 4-5 godina je prošlo. Ništa se nisi promenio. Zašto? Možda se rakovi i školjke. Kaže, da li si opa štete? Ne, rakovi i školjke. Stanija. Molim. Na 4-5 godina se niste videli. Ovaj, jeste okej okay odnosima posle svega što je bilo? Pa rastali smo se u jako lošim odnosima, koliko je propraćeno kad smo delili novac. Da, sad ste okej, okay, pa prošlo je. Pa dobro, ne. Pa to se zaboravilo. Smo sad okej. Pa no, uvek smo i bili. Ja. Da. Džentlmenski. Tako je. Dobro. Okay. Da malo dođe da se ti u situaciju. Da. Malo da očekaj. Kristijane, ovaj, dobrodošao. 4 godine se nisu videli.